Došli smo do samog finala gdje će naš stručni žiri glasati po sistemu Zadrugovizije i Eurovizijskom sistemu, naravno, deliti svoje bodove, a Bane Čolak, supervisor, će sad ovog trenutka biti zapisivati ko je osvojio prvo mjesto, jer je vredna nagrada ovaj zlatni mikrofon i naravno vidjet ćete još nešto specijalno, a očekujemo posle i možda šta će se desiti, da li imamo pobjednika Facebooka, Instagrama. Ovako, Đedoviću, izvoli, ti ćeš otvoriti ovo glasanje. Izvoli. Dobro večer, po ko zna koji put. Možeš imati mikrofon, evo, slobodno. Evo, ja sam... Možda ćete, eto, pa neka malo pojačaju. Ajde. Pa evo, ja sam ovako glasao. 12 poena za... Od jednog poena krenu. Prvo jedan. Aha, od jedinice da idemo. Ajde, ovako. E, samo jednu stvar da kažem, što se mene tiče, ja ne smatram sebe dovoljno merodavnim da ocenjujem tipa Anabelu, Gagija, Lunu, koji se inače profesionalno bave pevanjem i imaju, eto, Luna nema, ali oni imaju neku karijeru koja je više od pola mog života, tako da mi ne pada na pamet da te ljude ocenjujem. Sad, Lunu neću ocenjivati iz prostog razloga, Luna je M dobila nagradu, to što ona radi je apsolutno super, tako da prosto nisam merodavan za takve stvari. Nisam merodavan za takve stvari, a ljudi koji su s njima bili u ekipi, prosto hendikep time, imali su super nastupe, imali su zvezde koje godinama nastupaju na sceni, tako da je to njima sasvim dovoljna nagrada da im ja nešto ne dajem bodove. Jedino gde sam morao da napravim izuzetak, imao sam taj jedan bod slobodan, dao sam Gagiju čisto da podržim taj scenski nastup, jer nisam mogao da izostavim tu jedinicu. Što se tiče dva poena... Znači, jedan poen Gagi. Da, ali to je prosto proforme, zato što nisam mogao da ispustim taj... Dva poena, numera broj 11, Ermina, Moj život je mrak. Okej, dva poena Ermina. Tri poena, numera broj 14, Edo i Dragana, Lažov notorni. Lažov notorni. Četiri boda, numera broj 2, Matora i Mateja, ti i ja. Četiri boda Matora i Mateja. Pet bodova, numera broj 6, Mima i Miona, Zemlja mojih snova. Zemlja mojih snova, idemo dalje. Šest poena... par koji se bolje snašao na sceni nego u kući, Mina i Mensur, naravno. Mina i Mensur, šest poena. Sedam bodova, Filip i Iva, Zašto praviš slona od mene. Iva i Filip, sedam bodova. Osam bodova, pa i numera broj 8, Jelena i Maja, Uno momento. Toliko je bodova, zato što Maja nije odgovorila na pitanja. Možda bi bilo i više. Devet bodova nema, znači ostalo nam je... Ima 9, 10 i 12. Ima... Da. 9, 10 i 12. Nisam 9 dao boro. Preskočio sam 9-ku zato što sam mislio da nema 9. Slobodno je to možda dati neko 9. Nek budu onda Jelena i Maja 9. Osam ću... Evo Brandon. Brandon 8, Maja i Jelena 9, 10 bodova. 10 bodova, Ana i David. Ana i David i najveća ocena, 12 bodova. I 12 bodova, naravno, Stefan i Ivana, dugme po dugme. Stefan i Ivana, 12 bodova, eto, vidjeli smo Đedovića, evo, lepi Mića. Mićo, izvoli. Još jedan dobar večer. Ja ću vam kažem da ja Anabeli i Gagi Luni nisam ću da dam jedan poen, zato što oni bave muzikom, ono su muzika porodica, tako da... A sam ovdje jedan poen da damo, da sam dao Luni, njen ekip sam jedan poen. On su još dobili nagradu za drugu priču, tako da nisam mogu da dijeli dvije nagrade jednom. Isto odnosi na ove, isto Tari nisam dao nikako ocenu, zato što on je dobila, još sam dao za transformaciju i još. I Brandon dao sam najniži ocenu, tako da oni su bili, što se tiče Lune, Gagija i... A ne, vjerojatno su bili fantastični, tako, ali ne idu ove ocjene vamo, tako da... Ok, izvoli bit će. Zapravo, grupa Lunina, Luna, Milica i ova... Nina su bili fantastični. Gagi je pokazao kako što radi, Anabela i Oros isto bili top, tako, ali nisam ostavio ono dobu, tako da nema ljutnje što toga tiče. Znači, jedan poen sam dao taj Luni, Mini i Milica, to čisto samo da bi... Luna, Milica i Nina jedan. Dva poena sam dao Brandonu zato što on je dobio transformaciju, da što ne mu dao jedan poen. Dva poena Brandonu. Tri sam dao Ermini. Ermina, tri boda. Četiri sam dao Edi i Dragani. Četiri Edo i Dragana. Pet bodova Matora i Mateja. Matora i Mateja, pet bodova. Šest bodova Mima i Miona. Mima i Miona, šest bodova. Sedam bodova Stefan Ivana. Stefan Ivana, sedam.
8, polako stani. 8 sam dao. Stani. Polako, to imam 8 bodova, kome je dao Mića? 8 bodova sam dao Ani i Davidu. 8 bodova Ana i David. Ani i Davidu, 9 bodova sam dao Filipu. Filip je dobio 12 bodova, međutim, nije imao adekvatnog partnera za tu priču. Filip je bio za mene top. 9 bodova, Filip. Nije pitanje pjevanje, u pitanje cijela scena. Ti si dala tu je po toga 10 bodova. Sada 10-12 bodova sam se lomio cijelo vrijeme, sve do sada kako šta. 10 bodova sam dao Jeleni i Maji. 10 bodova Jelena i Maja. A 12 bodova sam dao Mini i Mensur. Oni za mene bili zaista naj... Mina i Mensur, lepog Miće, 12 bodova. Cijela priča njima bila i pjevanje, i nastupi, sve. Repovanje ovoga Mensura. Mina na Bini kao da pjeva 20 godina. Sigurnost, taj, emocija i sve. Znači, 12 bodova Mina i Mensur. Hvala lepo, Mićo. Idemo, Zorica Marko i Zorica, izvoli. Ja nisam glasala za velike zvezde naše estrade, to su Anabela i Gagi. I oni su zaista za viši rang takmičenja. Meni je zaista bi bilo ne fair prema ovoj deci ovde koja su večeras. I bilo mi je jako teško da se odlučim. Bili su svi dobri, naravno. Tara je dobila nagradu za X-Faktor, jel, kao i Filip koji je dobio nagradu, Brandon takođe. Tako da sam isključila te neke veće ocene što se njih tiče, jer već su dobili nagrade, a glasala sam za ostale ovako. Znači, Ermina je dobila od mene jedan poen. Jedan poen Ermina. Tako je. Dva poena, s obzirom da je dobio nagradu, je dobio Brandon. Brandon, dva poena. Tako je. Trojka ide, gde sam stavila trojku. Ja sam ovde toliko brljala i srljala. Ne, to je Brandon. Nema veze. Nema veze. Evo, idemo 4, Filip i Iva. Ali trojku moramo, Zorice, damo. Trojka neka ide, pošto sam brljala ovde. Ajde, neka ide. Pa dobro, neka ide Tari, pošto je dobila svakako. Da me pogrešno ne shvati, ali dete je dobilo nagradu, tako da. Dobro. Četvorka, znači Filip i Iva. To, pošto je Filip dobio nagradu, a kao X-faktor. A četvorka, eto tako, čisto radi reda. 5 poena ide Mini i Mioni. Mimi i Mioni, da. 6 poena ide Ani i Davidu. 6 poena Ana i David. 7 poena ide Matora i Mateja. Matora i Mateja, 7 poena. Zbog Matore koja je bila maksimalno dobra kao i uvek. 8 poena ide Stefan i Ivana. Bravo. 7 nisam dala, kako jesam dala, sa Matora i Mateja. Znači, 8 poena ide Stefan i Ivana. 9 Jelena i Maja. Jelena i Maja, 9. 10 ide Mina i Mensur. 10 Mina i Mensur. I 12 Luna. Luna i Milica i Nina. Luna, Milica i Nina, 12 poena. Eto, Zorica je tako glasala. Marko Miljković, izvoli Miljkoviću. Sad ovako, pa ja nisam nikog izbacivao, niti ograđivao, ja sam glasao za sve, kako ja mislim da treba, onako, kakav su utisak ostavili na mene lično, ja generalno nemam nešto specijalno tu prava da glasam scenski nastup, igranje, niti igram, niti pevam, ali kako sam ja doživao njihov nastup, tako ću i da glasam, bez obzira ko je to, šta je to, koliko je godina u estradi i slične priče, mene to ne zanima. Dakle, ovde se svi takmiče, ja ću zbog toga svakom od njih dati neki poen koji po meni zaslužuju. Eto. Ovako, jedan poen ide Mini i Mensuru. Jedan poen Mina i Mensur. Dva poena ide Ermini, Moj život je mrak. Ermina, dva poena. Filip i Iva ide 3 poena. Filip i Iva, 3. Stefan i Ivana, dugme po dugme, 4 poena. 4 poena.
5 poena ide Jeleni i Maji. Jelena i Maja, 5 poena. 6 poena ide Orozoviću i Anabeli. Orozović i Anabela, 6 poena. 7 poena ide Tari. 7 poena Tara. Ani i Davidu ide 8 poena. Ana i David 8. Gagiju, naravno, koji je bio fantastičan, 9 poena. Bravo, Gagi, 9 poena za Gagija. Bio je super, baš onako, baš sam se oduševio njegovim nastupom, baš je bio odličan. I nastup, naravno, koji mi je najviše nasmejao ovde večeras je bio Brandon i njemu dajem 10 poena. 10 poena za Brandona. Hvala, Marko. A najveći utisak na mene, ko bi drugi ostavio nego moja Luna, i njoj dajem 12 poena, njenoj grupi, tako da je. Luna, Milica i Nina, 12 poena. I Marko Iljušević, evo, poslednje glasanje, možda će nešto da promeni, Bane tamo računa, vidjet ćemo šta će se desiti, nećemo ništa da govorimo. Iljušević, izvoli. Pa ovako, ja sam bio u neku ruku možda 10% pristrasan, 90% ne. Tako da sam ja glasao ovako. Ermina, 1 poen. Ermina, 1. 2 poena Matora i Mateja. 2 poena Matora i Mateja. 3 poena Brandon. 3 poena Brandon. Zato što, eto, scenski nastup top. I ovaj X-faktor top, ali eto, ne volim tu muziku, pa zbog toga sam dao jedino 3 poena. 4 poena sam dao Edi i Dragani. 4 Edo i Dragana. Da. 5 poena Filip i Iva. 5 poena Filip i Iva. 6 poena sam dao Mensuru i Mini. 6 Mina i Mensur. Hvala niš. 7 poena Gagi. 7 poena Gagi. 8 poena Stefan Ivana. 8 poena Stefan Ivana. Ništa. 9 poena Luna, Mina i Milica. Luna, Nina i Milica, 9 poena. Lomio sam se tu pa sam išao na pristrasnost, malo više, realno. Bio sam stavio Luni 10 poena, ali da se ne naljuti moj drugo Rozović, njima dajem 10 poena. Anabela Rozović, 10 poena. Hvala, Jako. I 12 poena Janjuševiću. I 12 poena za večeras od mene dobijaju Jelena i Maja. Jelena i Maja od Janjića dobijaju 12 poena. Evo da vidimo ko je pobednik. Bane, šta se dešava, kako si brzo računao? Da izračunam, bilo je stvarno između negde. Treba nam neka 2-3 minuta. Boki, možete i neku pesmu. Evo, videli smo, što se tiče ovoga, ja moram da kažem, pre svega da se zahvalim i produkciji što nam je omogućila ovo da organizujemo. Znamo i svi kakva je situacija. Ne znamo ni da su možda ljudi glasali preko Instagrama, preko Facebooka, ali eto, drago mi je da su naši zadrugari zadovoljni. Nadam se da je bio jedan odličan spektakl, da ćemo žurku nastaviti posle, kao što su rekli, u kazinu. Žiri je bio fenomenalan. Moram kažem da su nastupi bili odlični. Da su nastupi bili odlični. Hvala puno. Eto, moram da se... Eto, hvala vam puno, ja volim ovakve zadatke. Eto, ovo je bila naša neka ideja. Svi smo se složili. Eto, da se zahvalim Sikteru 52, koji je eto uručio nagradu od 100 eura, koji su dobili X-Faktor i ekipa cela. Da se zahvalim Plavom Haosu, koji je uručio paket. I naravno, evo, vidjet ćete za uglavnu nagradu Freestyler, koji dodeljuje 10.000 dinara. Da se potroši voucher kad izađu na Freestyleru, gde će biti sigurno i ovaj zlatni mikrofon koji je pravio Filip Đukić i ove zlatno, srebrnu i bronzanu ploču. Stvarno svaka ti čast, Filipe, na tome što si mi pomogao. Ja, eto, moram se zahvalim još jedno svima i čekam da vidimo, Bane, pobednik ko je, kako se glasalo, šta se desilo? Bane, izvoli. Pa evo, ja ću reći prva tri mesta koja su bila, naravno, proglasit ćemo prvo mesto. Iskreno nije bilo baš lako glasati i proglasiti pobednike. Što se tiče trećeg mesta, treće mesto su zauzeli Mina i Mensur sa pesmom Puca. Aplauz jedan za njih. Drugo mesto je Jelena i Maja sa 36 poena. Odlično. I eto, sa 39 poena, 3 poena više od Jelene i Maje, pobednik stručnog žirija koji dobija ovaj zlatni mikrofon i naravno 10.000 dinara na Freestyleru kod Matore koje možete potrošiti nakon izlaska su Stefan i Ivana. Jedan aplauz za
Stefana i Ivanu, neka dođu odmah ovde na binu, da im se zahvalimo, da im čestitamo, da im uručimo ovo, ovako. Ovako, ba ne prvo da im uručim, pa ćemo onda... Evo, može mikrofon za nju. Normalno, uz mikrofon, izvoli. Voucher, znamo da ćeš potrošiti na freestyleru. Pa teško da ću na free, ali, eto, Ivane i Matora će sigurno, ja nešto s obezbiđenjem nisam kako treba, ali... Jako Matora je džabe, valjda! Matora, ja valjda kod tebe džabe, nema da me vreze! Ljudi, ovo, pošto je stiglo pismo od velikog šefa, ja bih zamolio, eto, Filip, ste zadovoljni nagradom, eto, pobedili ste. Hvala puno, svaka vam čast još jednom. Pa ćemo ovo da čujemo šta se tu dešava. Hvala svima, hvala Žiriju. I pročitat ćemo. Jeste zadovoljni. Hvala, kolega, čestitam.